Dobio sam dosta pitanja kako sam uspeo dođem do nekih, pa ajde da se ne hvalim, ali elitnih MMA boraca, mislim, uvek kažem kad mi neko kaže nisu ovako onako otvori listu pa vidi na kom mjestu se nalazi. Dakle, ovako. Prvo, postoje dve razlike između ovog tržišta i svetskog. Recimo na balkanskom. Sve se vrti oko nekih 10-15 boraca i to je problem. I sad oko njih se praktično otima više od 1000 ljudi. Ti onda imaš problem, jer ovo tržište je sabijeno. Znači sve se svodi na jedno te isto, tržište je sabijeno i zna se ko će tu proći. Ljudi sa boljim vezama, boljim kontaktima, oni koji imaju dosluhe sa novinama i sve ostalo drugo. Ovdje se sve vrti oko pregleda, pregleda, pregleda i to je sve oko čega se vrti. Znači samo pregled, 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 uopšte nije bitno ko, šta, gde. E, znaš, vau, imaš ovo koji je bio u FC-u, imaš ovo koji je bio vamo, koji je bio tamo, ova ima milione pratilaca i to važi. Nije problem. Ali, američko tržište je ipak malo drugačije. Na američkom tržištu se, dobro, ovi elitni borci su druga priča, ali opet možeš da dođeš. Oni ti vrednuju dve stvari. Prvo, vrednuju ti koliko si zaista passionate, što oni kažu, znači koliko si zaista strastven prema sportu. To je jedna stvar. A druga stvar, vrednuje ti da li ga zaista voliš ili ne, da li si mu fan ili ne. Druga stvar, Brazilci su jako dostupni za intervjue. Dobro, dosta njih ne zna engleski, što je otežavajuća okolnost, ja ne pričam portugalski. Međutim, vrlo, vrlo su dostupni za intervjue. Evo sad kad sam počeo, znači, gledam, mnogi odmah počnu da ciljaju elitne zvezde, da ovo... Pa ne možeš tako, moraš imati backup. Dobro, ja sam imao sreće u početku, ajde, Andy Taz Young što mi je dao, što smo se upoznali. Imao sam sreće pa mi je Natalijas Frederik na početku dao intervju, to je čovjek koji se borio za Cage Warriors titulu, sad i sad je šampion. Znači, ne mogu ja kažem, imao sam sreće, ali ja sam došao bez ikakve veze do toga, ja sam stalno postao da je on najbolji, da je ovo, da je ono, jer stvarno mi se svidalo kako je čovjek radio, verovatno su momka mnogo hejtovali, ne znam, ali stvarno je mnogo dobar lik, znači stvarno je ovako super lik i neće da te ispali, neće ovo, stvarno što toga tiče, imao sam sreće. Međutim, susreo sam se sa pametnjakovićima koji su me optuživali da ti borci ne postoje, da ovo, da... Ipak Balkan je Balkan, znate kako stoji. Onda sam ja krenuo da idem all around, pošto imate novinare koji su jako obraženi, koji ono, a ja neću s ovim, ja neću s onim, ja neću s onim. Pa ne moraš, ko te tera. Ali ja sam čovjek koji želi svakom da da šansu, o tome se radi. I šta sam ja tu radio? Tražio sam borca koji je aktivan na socijalnim medijima, znači čovjeka koji je ono prizeman, ali koji istovremeno, neću kažem zvezda, ali da kažem rising talent, kako se već to zove, kako se već na srpski to kaže. Vidim da je Gilbert aktivan, ja ono, imam taj sajt koji je povremeno pišem, napisao sam par članaka, video sam da je aktivan, ja ga pitao, ja sad očekujem neću, ja on pročitao, on kaže, dobro, slobodan sam tad i tad, hoćeš, nećeš. Dobro, ajde, bio sam srećen, to mi je bio prvi ozbiljan intervju. Al fora što sam na kontu Gilberta uspio da navatam još njih 50, ali i na kontu Wilsona Hayesa, naravno, koji mi je privatno nešto pomogao, koji je stvarno čovjek svakom u čast. Ali, radi se o tome da morate shvatiti da postoji razlika u tržištu, jer ovdje svi znaju za dva podcasta i to je to. Ja kao, a ti nisi on, ti nisi ovo, ti nisi ovo, i na to se sve svodi. Nećeš imati milijonske preglede i to. Dobro. Šta me briga što neću imati? A vidi ovako. Ono što ljudi odavde ne kapiraju, dakle, reći ću samo neki od najboljih imena, oni vrede više od svih srpskih boraca zajedno. Dakle, Gilbert Burns je sada broj 6. Znači broj 6 u UFC u welterweight diviziji. Cody Stamon, on je sad dao je broj 10, dao je broj 11, nisam siguran. Eric Anders je UFC borac jako, jako dugo, nažalost nije rankiran. Imam dosta tih onako imena koji su dobri, znači koji su stvarno dobri. Alexei Oleinik je mislim broj 12. Max Payne Griffin, on nije rankiran trenutno, mislim da nije u prvih 15, ali isto je UFC borac. Andre Ewell nije rankiran, isto je UFC borac. Znači imam stvarno dosta jako dobrih imena. Nisu možda u prvih 15, ali ne možeš ti ni doći do svakog, mislim, takvi su to ljudi, jednostavno neko je aktivan, neko nije, neko je manje, neko je više. Wilson Hayes se tukao za titulu, znači to ne može niko da mi ospori, čovjek se tukao sa Dimitriju Johnsonom za titulu. Znači to je čovjek koji je sad u RS fightingu. Što se tiče trenera, Mark Montoya mi je pristao, koji je trener, kao što svi znate, Anthony Smitha. Onda još
Od ovih što su pristajali, pristao mi je Fernan Lopez, koji je inače čovjek koji je otkrio Francis Ngannou, koji je RSFC CEO. No, pristajali su mi dosta ovako i drugih boraca iz drugih federacija. Pristao mi je Julian Marquez, isto UFC borac, strašan borac, po meni jedan od najboljih, i najinteligentnijih boraca, ali nažalost ima je dosta tih malih povreda, imao je tu povredu Latissimus i ovaj cool lik skroz. Stvarno dosta mi je pristajalo mnogo, mnogo dobrih likova. I sad, poenta je u tome da pucate rising talente kad već dođete dotle, evo. Ako odmah krenete visoko, teško je, znači dosta je teško. Drugo, treba ti dosta strpljenja, dosta živaca, ali ja sam znao ako bi probao na Balkanu da pucam, da bi to bila igra koju ću odmah izgubiti. Znači, znao sam da bi to bila igra koju ću automatski odmah izgubiti, jer ja nemam nikakve šanse sa likovima koji su međusobno, što se kaže, povezani. Ja nikakve šanse tu nemam, ja sam toga bio svestan u početku. Međutim, kod stranaca me izvuklo to što je Gilbert, recimo, čovek zna da sam mu ja veliki fan, ja to nisam nikad krio, nikad nisam bio neutralan. Znači, kao kad si novinar, treba budeš neutralan, ja nikad nisam bio neutralan. Ako sam nečiji fan, ja sam to uvek otvoreno pokazivao. Njemu se to svidalo, zato mi je pristao. Zato su mi još neki pristajali. Činjenica je u tome da preko ovoga možeš da upoznaš mnogo gotivnih ljudi, ali poenta je da ispravno postaviš strategiju. Ja sam u startu znao da je do Srba gotovo nemoguće doći. Ne kažem da je nemoguće, mislim, ali vrlo je teško za neko ko što sam ja, nemam ime ovde, ali sad kad su došli ovi hejteri, samo je bilo smešno kad su vidjeli Majka Winkeljohna, odjednom su prestale uvrede na Instagram da stižu. Ah, da, a naravno, bio je Natajas Frederick je bio prekršten u Natijasa, Gilbert Burns je bio prekršten u Gilbert Barnes, odnosno Gilbert Barnes, tako da, eto, odjednom su prestale uvrede da stižu, tako da svi znaju ko je Mike Winkeljohn, to je ipak trener John Jonesa koji je po meni možda i najbolji pound for pound svih vremena, najduže vladao, dobro, čovjek je bio sam sebi najveći neprijatelj, ali poenta da se ispravno postavi strategija. Ja sam gađao drugo tržište, nisam hteo ovde da gađam, znao sam da je to igra koju bih odmah izgubio. Drugo, ovde možeš da imaš i 50.000 pratilaca, jednostavno drugi je svet, druga su pravila. To morate to da shvatite ako krede. Evo recimo Jason Burgos koji intervjuisao najviše tih boraca, on radi za Sherdog, nije ni bitno. On nema ni 400 pratilaca čovjek, nego ljudi vide vau, Sherdog, vau, ovo, vau, ono. Ja nisam hteo da trpim da mi budala soli pamet. Zato i ne radim više za taj portal za koji sam radio, ali ljudi su primetili da ja nekad ja i pristrasno pišem za određene borce, da neke stvarno volim, da nekima stvarno pružam ruku i kad ne zaslužuju. I zato su počeli mi pružati. Evo recimo, neće kod Marka Kolemana sarađuje sa mnom. Evo sad. Znači sad koliko god da me ubeđuju ljudi da to nije tako, da je to plod moje mašte, dokazi su na Instagramu, tako da radi se o tome da ljudima to ne može ovdje da se objasni. Tako da mora da budete svesni da mora ispravno se postaviti strategija. Iako ja, da sam ovdje išao po teretanama, ok, ja bi možda i na vatu nekog, ne kažem. Imamo, crpao sam samo Aleksandra Stojičića, intervjuju se i bio je fenomenalni intervju, ne kažem. Možda bi na vatu nekog, ali ja ne mogu da imam takvu probojnost kakvu će da ima, recimo neko ko je povezan sa svima, svi znaju koji su najjači podcasteri ovdje. Samo te pitao, a nisi, on, ajde, ono, pa zonu, kao, da. Ali poenta je sad što koliko god da me neko ovdje kulira i to ne može da me ubedi da nisam imao Majka Winkeljohna, koji je vrlo retko pristao Evropljanima, znači vrlo, vrlo retko, ne može da me ubedi da nisam imao Gilberta Burnsa, da nisam imao Wilsona Hayesa i još mnoga, mnoga imena. Biće još nekih imena u budućnosti, znači što se tiče trenera, što se tiče ovih fajtera i toga, biće, samo ne volim da najavljujem unapred imena, ono ko želi pratit će pa će da vidi, ali bit će stvarno dobrih imena u budućnosti. Tako da, ja ću nastaviti da se trudim, nastavit ću da pucam svoju strategiju kako sam i do sad radio. Ko je spreman da to prihvati, prihvatit će, ko nije, samo nastavite sa uvredama, prozivkama, znači, to je jedino što možete, jer ono, ipak, nikome neće ubediti da neko sa Balkanskog poluostrava ima intervju sa Gilbertom, također nikome neće ubediti da je neko imao intervju sa Winkeljohnom, nikome neće ubediti da je imao intervju sa Hayesom i tako dalje, tako da, šta da radim? Ispravna strategija, samo cepajte.